Klub malog futbala Novi Pazar pokušat će pobedom da okonča jesenju polusezonu u prvoj futsal ligi Srbije, tokom koje je igrama i rezultatima pokazao da je najozbiljniji kandidat za titulu prvaka države. Rival ekipi Marka Gavrilovića u hali Pinki biće Zemun samo pravo. Pazar juri osmu prvenstvenu pobedu, a Zemun samo pravo bodove koji tom klubu mogu popraviti izglede u borbi za opstanak. Gosti će ovog puta biti oslabljeni neigranjem povređenih Veroljuba Vukadinovića i Stojana Milovca, ali se u tim vraća reprezentativac Srbije Ninoslav Aleksić. Gori nama i njima. Njima gori da se odmaknu od svojih direktnih rivala u borbi za opstanak, a nama gori u smislu da zadržimo tu neku bodovnu prednost koju imamo odnosno na direktne rivale. Svakako očeka nas jedan zanimljiv meč, kao što ste rekli, kadrovskih problema imamo, a možda još veći problem od toga ona naš dobro poznata krilatica, lako ćemo. Nije to samo krilatica koja vlada među igračima, nego i svim ljudima koji se nalaze oko kluba i koji prate klub, jer nakon one pobjede protiv Intersporta svi su već upisali maltene da 3 bode u Zemunu. Sigurno nije tako. U oči 9. kola vodeći Novi Pazar ima 22 boda, dok je pretposlednji Zemun samo pravo osvojio samo 3 i to u pobedi nad Ekonomcem na domaćem terenu. Večeras imamo tu analizu protivnika, radimo dosta na tome i više pričamo nego što treniramo, jer su kadrovski problemi takvi da nam nažalost otežavaju neki rad i pripremu. Igrači su jako iscrpljeni, što je i logično imajući u vidu šta su sve pretrpeli u ovom periodu, pogotovo u toj poslednjoj utakmici koju smo odigrali u jako skraćenoj rotaciji, i ja se iskreno nadam da će uspjeti da izvuku iz sebe još taj jedan, to što im je ostalo, tu neku zalihu koja im je ostala, i da će da daju sve od sebe na terenu u subotu i da ćemo uspjeti da pobedimo Zemun. Zemun samo pravo i Novi Pazar igraju u subotu od 18:30 u hali Pinki.